žensko ima prijatelja, školski drugari, ova ima drugarice, žensko i muško nikad ne može da budne drugari i prijatelji. Nikako? Nikako, ni slučajno. Evo kako, ja i ti ima da legnemo, ima da okrenemo dupe u dupe, na pola čergu i do ujutru ima da izmrznemo, neće da mrdamo. A žensko, kad legneš sa žensko, ima nešto da te svrbi, da te češa, da duvaš, da ušćeš, da ti je vrućina, da se vrtiš tamo ovamo. I do ujutru mora skut, u tvoj skut, njoj na dupe da dođe u tvoj skut. Znači, to su ti suprotni polovi i oni se privlače. Tako da, nema tu neke filozofije.